Večeras protiv Jagodine jedna bitna utakmica, kažem pre svega, zato što smo mi posle ove dve utakmice, kao što ste rekli, na jednu loptu, kako mi košarkaši kažemo, znači na jednu loptu izgubili dve utakmice, pa ušli u taj deo tabele gde nam nije bio mesto po igrama, kakve smo igre pružali, jer mi smo i u tim utakmicama gde smo izgubili, u većem delu utakmice imali dobru igru i dobar napad i dobru odbranu, međutim na kraju malo iz naših grešaka, pre svega da kažem iz naših grešaka, nismo znali da damo neko napade, u svakoj utakmici nam se dogodilo da nekoliko napada bitnih ne realizujemo, što nije dobro, znači radimo na tome da poboljšamo to i da već preokrenemo već večeras ako treba to. U kojoj meri je ovaj poslednji meč koji smo imali u rukama sa Dušanom Dimitrijevićem, sam bio stalno u kontaktu i on mi je na poluvremenu rekao da se domaćim plašio da ćemo ih dobiti čak i sa 20 koševa razlike, a na kraju smo izgubili. U kojoj meri je taj meč ostavio traumu na ekipu i koliko si uspio da ih vratiš da bi večeras odigrali onako kako želimo? Znači, ovo vanredno kolo nam je došlo stvarno posle teške utakmice, jeste kao što je Dušan rekao da smo mi na poluvremenu imali dobru igru i dobro sve, znači čak smo treću četvrtinu otvorili kako treba, znači poveli 8 razlike, imali 2 napada na 8 razlike da pobegnemo na dvocifrenu razliku, ali tu smo nekim našim pre svega greškama tipičnih za nas, 2 puta korake smo napravili, znači gde nismo trebali napravimo i dali su neke otvorene šuteve od igrača kojih nismo smeli da pomognemo, znači isključivo iz naših grešaka, ponovo da kajemo, oni su se slobodna bacanja, ono Duletovo polaganje na kraju. I na kraju smo jednom dobrom odbranom, znači da kažem, prespavali 10 minuta, kažem, i onda smo dobrom odbranom se vratili u igru, Dule Filipović nas je vratio sa 3 trojke u egal utakmicu i u zadnju minutu promašili 4 bacanja i taj zicer koji je bio otvoreni zicer, znači nema šta, to se pogađa, to sve i otišla je utakmica na njihovu stranu. Malo vremena bilo, dobro, ova 2-3 dana da se ekipa vrati. Da li se vratila i ta energija i kakva je atmosfera pred večerašnjim mečem? Tako, mi smo odmah brzo reagovali, odmah smo u nedelju gledali snimak utakmice, odmah smo vršili velike analize, zato što nismo imali veliki broj treninga do ove utakmice, ali smo više radili, da kažemo ovako, na nivou nekom da pogledamo, da dignemo glave gore i da se vratimo u pobednički kolosek, što smo sigurno radili. Jagodina je ekipa koja je, što se tiče plasmana i igara u različitim rangovima takmičenja, u nekoj silaznoj putanji. Nešto posebno i kroz ovo prvenstvo do sada nisu uradili, ali Jagodina je Jagodina. Tako, znači oni su posle prve dve pobede, znači prve dve vezane pobede, kažem, skoro 2-0, vezali 4 poraza, gde su igrali protiv teških protivnika, moram da kažem i to, gde igraju jednu atipičnu košarku sa jednim dominantnim centrom i mnogo brzih bekova. Znači oni igraju za koš više, igraju, oni imaju u proseku više postignutih koševa od nas, znači ali smo mi jedna od boljih odbrambenih ekipa i verujem da ćemo to da zaustavimo. Kako je atmosfera u ekipi, da li su svi spremni za večeras? Svi su spremni, imamo neke sitne povrede ruke i takve stvari kod malog Đolnića, ali znači svi će biti u ekipi da pruže maksimum. Večeras su neophodni ljubitelji košarke, jer ovo je, da tako kažem, ajde da malo preteram svesno, jedna od prelomnih utakmica u onom smislu, kako sam rekao na početku, ili smo gore ili se borimo za opstanak. Tako, znači ovo je jedna bitna utakmica, sigurno da nije nešto biti ili ne biti, ali jedna stvarno bitna utakmica koju treba da se pobedi, treba nam, znamo, svi mi znamo da je malo atipičan termin, da je slava danas velika, da je sreda, da Piroćanci su navikli subotom da dolaze, ali pozvao bih ovom prilikom da dođu što većem broju, jer nam je danas potrebna pomoć. Subota, nedelja? U nedelju igramo sledeće kolo protiv ekipe Smederevske Palanke.